Dragi moji, želim da vam navedem još jedan primer kako deca vaspitavaju roditelje u današnje vreme. Jer u današnje vreme je došla, da kažem, takva jedna pojava da čak deca vaspitavaju svoje roditelje. Navešću vam jedan primer. Pošto kod nas ima dosta shopping molova i im postoji jedan butik koji je od najpopularnijih i najskupljih, gde svi konformisti dolaze koji žele da lepo izgledaju i kojima je to najvažnija stvar, da im uvek frizura bude na mestu i odeća da bude na mestu. Ulazi jedna žena od 45 do 50 godina u butik sa svojom ćerkom koja ima nekih 16-17 godina. Pritom, slušajući svoju ćerku sve što ona kaže, ta majka, ona ima shorts Texas koji je i napred i pozadi nekako pocepan, gde je ispalo pola zadnjice. Zamislite, meni je to jako ružno i vulgarno da vidim. Njena ćerka isto tako ima neki kratak shorts, to je sve to tako raspušteno. I njena ćerka baca oko na jedan shorts, koji je isto tako neki Texas pocepan i jako, jako kratak shorts. I ja se mislim, gledam, majko, mila. Majka gleda u shorts, kaže, pa može ovo za tebe. To je šorc gde ti ispadne pola zadnjice. Pa evo, neka se posle te fine, mlade cure malo zapitaju zašto ih neki manijaci napadaju na ulici. I oni koji, došljaci koji nam nisu dragi. Pa nemoj da se obučeš na izvolite, pa te neće niko napadati. Mislim, hoću da kažem da je sve to toliko raspušteno, toliko rasejano, toliko prosto ta majka, gde to meni zvuči, liči kada ja vidim jednu takvu majku koja se tako obuče, meni to tako liči nemoralno, tako ružno, tako, prosto ružno mi je da vidim, ja ne znam da li je to majka, šta je to? Gde je tu pristojnost? Kako te nije sramota da se tako obučeš, a imaš 50 godina? I još i tvoja ćerka, vi ste ribetine, eto. Mislim, ja stvarno to ne mogu da razumem. Znači, i ćerka kaže sve što kaže svoje majci, njena majka nju sve sluša u tom butiku. Idemo tamo, idemo vamo, kupit ćemo ovo, važi, ajmo sad, nekale Megan kaže, idemo sad u ove shopping mall. Pita majka ćerku, gde ćemo, hoćemo u Mac, hoćemo tamo, ćemo. Znači, majka sluša bespogovorno sve svoju ćerku i majka se ponaša kao tinejdžerka. Majka hoće da bude moderna, majka hoće da prati trendove koje njena ćerka prati, majka hoće da bude tako raspištoljena, isto kao što i njena ćerka, i da bude moderna, kao da je ona neka tinejdžerka. A ne shvataju da je to samo sunovrat u depresiju, u neraspoloženje i sve one negativne emocije koje nas vremenom, koje se vremenom probude u nama usled takvog konformističkog života. Znači, to je jedna raspuštena banda, da tako nazovem. Meni je to strašno. Samo kada sam video koliko ta majka je sva nekako izgubljena i ne sluša ništa samu sebe, da ona bude amin svome detetu i zakon i da kaže gdje će da idu, nego sve što ćerka predloži, ona svoju ćerku sluša. Ko koga tu vaspitava, ja vas pitam. Pozdrav! Dobar dan, dragi moji youtuberi i svi gledaoci kanala Denijeva razmišljanja. Ja sam trebao da napravim intervju sa Milom Alečković o tome kako vaspitati decu. Ona se nije odazvala, u stvari htela je da se odazove, ali mi ipak nismo uspjeli da napravimo taj intervju. S obzirom da sam ja psihoterapeut, ja ću vam sada objasniti kako i na koji način treba vaspitati decu. Svi znamo da embrion osjeća. Dakle, kada je majka trudna, dakle, kada je začeto njeno dete u stomaku, embrion osjeća. Znači, ona treba rukama da miluje svoj stomak, jer dete sve osjeća i dete se vaspitava kad, pa, već od, u stomaku treba detetu da se upućuju lepe reči, divne reči, da se peva detetu, jer dete sve osjeća, možda nesvesno, ali sve emocije osjeća. Znači, svaka majka dok je trudna, ona ne bi trebalo, odnosno trudnica, mislim, još nije postala majka, ali već je majka, jer je embrion dete začeto u utrobi. Dakle, uglavnom, žene koje su trudne ne bi trebale da imaju mnogo stresa, mnogo sekiracije. One bi trebale da budu i mažene i pažene.
da bi se dete lepo razvilo, jer dete sve upija. Zamislite da neka žena koja je trudna ima supruga koji je pijanica, koji je bije, koji je, ne daj Bože, udari u stomak ili ne znam šta. Zamislite kako će to dete izrasti. Ono će imati i psihičke probleme, i psihičke tegobe. Možda će postati narkoman, možda će postati ko zna šta, ali neće izrasti. Najverovatnije je da neće izrasti u normalnu osobu, sem ako nema, ako nemamo baš tu veliku milost Božiju koja je odlučila da tom detetu izričito pomogne. Dakle, svi mi znamo, dakle, kada je beba mala, svi mi znamo šta se sa tom bebom radi. Dakle, povija se dete i sve ono što, tu su neprospavane noći, naravno, besane noći. Znači, volimo svoje dete, pa nam nije teško, naravno. Dakle, dete isto treba vaspitati već od njegove prve godine, čim dete izađe, znači, treba ga vaspitati. Znači, trebamo upućivati lepe pesme, da se dete osjeća lepo, uljuljkano, naravno. Zamislite malu bebu koja stalno sluša viku i dreku u kući. To je nešto strašno. Dakle, i sada dete, kada već napuni, na primjer, 3 godine, ne treba mu davati, ja viđam decu koje imaju 3 godine, ili godina, kako god, znači, gde ta deca od 5 godina, od 4 godine, od 3 godine, idu trotoarom i gledaju onaj mobilni, gledaju i nisu svesni da mogu da udare u nekoga. Ili majka koja ima devojčicu od 6-7 godina, gledaju mobilne i ne zanima ih i na koga će oni da nalete. Oni ne vide ništa oko sebe, oni vide samo mobilne telefone. I to je tragedija. To je jedna ogromna tragedija da jedno dete sa 3 ili 4 godine stalno u rukama drži mobilni telefon. I to je definitivno nešto što, kako roditelji, ne bi trebalo da vaspitaju svoju decu. Jer to je jedan način lošeg vaspitanja. Postoji one igrice na TikToku gde deca mogu da izvrše i da povrede sebe i da izvrše samoubistvo. I roditelji budu unesrećeni za ceo život. Naravno. Znači, dakle, trebamo da vidimo kada dete ima 4 godine, 3 godine, 2 godine. Znači, mi trebamo da vidimo koji su to afiniteti. Šta je to što dete privlači? Pa da to negujemo u detetu, da bi sutra dete kad poraste bilo ekspert u toj nekoj oblasti. Znači, dete je kao upijajući sunđer, što bi rekao Vladeta Jerotić. Vladeta Jerotić je i još rekao da se deca vaspitavaju zapravo već do 3. godine, dete formira neku svoju ličnost, ali do 6. to je konačno. Znači, od jaslica pa do 6. godine dete sve ono što je upilo u životu i gde mu leži ona njegova strast, onaj njegov pokretač i njegova volja, dete će time da se bavi ceo život. Kao što se ja, na primjer, ceo život bavim umetnošću. Meni je, na primjer, umetnost sve, ona me ispunjava, ali ja sam od malena imao tu strast u sebi. I to da imam smisla za estetiku, za, na primjer, estetiku žene i tako dalje. Znači, da je meni neko, kada sam imao godinu dana, 2, 3, 4, stalno puštao rock muziku, metaliku, ja bi bio, što se kaže, metalac. Ja bi bio, pušio bi možda travu i bio bi rock čovek. Kako da kažem, bio bi metalac, što bi se reklo. Znači, postoje, na primjer, mnoge majke koje, na primjer, imaju nekoliko sinova i sad žele da rode još jedno dete, ajde još ovo samo da bude žensko. I ne rodi se žensko, rodi se muško. I majka isfrustirana, iskompleksirana, možda najmanje to dete i voli od svih, jer eto, opet muško, mislim, voli ga, naravno. I šta će da uradite, majka? Na primjer, nesvesno, ima takvih primjera, gde majke svoje muško dete nesvesno uče ženskoj energiji. Znači, pustit ću svom detetu koje je muško kosu do ramena, eto, nisam imala žensko dete, pa neka bar malo podsjeća na žensko. Daću mu neka, pustit ću mu ženske pesme, pevačice raznorazne, nisam devojka ni žena i tako neke pesme, nebitno, i dete će u sebi da budi tu žensku energiju. Ako počnu da oblači malo štiklice, malo suknjice, mamine, nema veze, dete, pa volela sam da bude žensko, ali ti kad porastaš, ti to više nećeš raditi. A dete kad poraste, ne da neće raditi, nego postane i homoseksualac, možda travestit, jednostavno ima u krvi to. Folk muziku, oblačenje u krpice, eto kako, i to, i sve se to formira do 3., 4., 5., 6. godine, gotovo. Dovoljno je da radi to od 4. do, od 3. do 5. Od, znači, kako nas oblikuju od 3. do 6. godine, mi smo to. I teško se posle menjamo. Zato kažem da je na roditeljima velika, velika odgovornost. Zašto? Zar dete treba da izraste u neku beživotnu, beskarakternu osobu kada na primjer, ima 18, 19, 20 godina? Zar treba da izraste u takvog jednog beskarakternog čoveka?
sa kim se neće niko družiti. Znači, hoću da kažem, isto da navedem primer. Uvek imamo u... Naprimjer, u osnovnoj školi. Uvek imamo onu decu koja sa svima pričaju, sa svima komuniciraju, smeju se, tu je vika, cika, dreka, graja, gde se deca tako igraju u tom školskom dvorištu, jure se, malo se naravno i povrede, ali nije to ništa strašno. Ali to su deca, što se kaže, komunikativna, to su deca koja komuniciraju sa svima i tako dalje. Uvek imamo jedan manji broj one dece koja su povučena i koja se ni sa kim ne druže. Ja to nikada nisam mogao da razumem, znate. I uvek je problem to dete na kraju. Uvek ispadne problem to dete. Koje je povučeno, koje je dobro. Pa ako svi počnu to dete da maltretiraju ili tuku ili nešto psihički maltretiraju ili nešto slično tome, iako se to češće dešava, nastavnica će uvek da bude na strani nasilnika i da kaže onom detetu koje je žrtva, ah, Dragane, opet ti, pa opet ti praviš probleme. A on ne pravi probleme, drugi ga diraju. A zašto? Jer je on povučen, tih, miran? Pa jer to ružno? Razumete? Ali treba, dobro, za ovu decu koje su nebrina za njih, znamo. Oni su, tako, žive u tom savremenom svetu, verovatno su imali mobilne od druge godine. Konzumenti, izrašće u konformiste i tako dalje. Ali ova deca što su povučena, šta one imaju u sebi? Možda su ta deca koja ćute i koja su povučena 10 puta i na duhovnom nivou i na svakom drugom nivou, su ta deca možda 10 puta kvalitetnija od ove koja su tako društvena i nemirna. Možda će sutra to neko dete koje je tako čudno povučeno da izraste u genijalnog umetnika, genijalnog pesnika, genijalnog pronalazača, jer to su deca koje se ne uklapaju u ovaj svet. Iz tog razloga, možda, a ima i oni drugi razlog, da će biti kao i svi drugi ljudi, i gdje mogu posle 30. godine da postanu ne više flegma, nego da budu magma i da pričaju sa svima i da komuniciraju i da budu totalno druge osobe. Čovjek se vremenom menja, što bi rekao Vladeta Jelotić. Onaj koji je u mladosti bio jako povučen, kada bude malo stariji, ne da će biti povučen, nego će biti magma. A onaj koji je u mladosti bio magma, koja je svima se suprotstavljao, kad pređe 30. možda će da bude flegma. To je tako u životu i mislim da je bolje što je tako. Imao si jedan period života da budeš ovakav, a drugi period života da budeš drugačiji. Još jedan od razloga zašto su neka deca toliko povučena da se ni sa kim ne druže u osnovnoj školi, ni na velikom odmoru, ni nigde, to su deca koja imaju ogroman manjak samopouzdanja. Dakle, ali čim dete ima manjak samopouzdanja u osnovnoj školi, tu mora da se javi i strah. Jer ti da nemaš straha ne bi imao manjak samopouzdanja. Ili možda grešim. Ali najčešće deca koja imaju manjak samopouzdanja imaju i određenu količinu straha. To su deca koja ne umeju da se odbrane i tako dalje. Mada možda i umeju, mogu i ta deca nekada da polude pa da iznenade sve. Pa da ispadnu najgora, a u stvari su najbolja, pretpostavljam. Šta je rekao Vladeta Jerotić? Moram još da navedem nekoliko negativnih primjera kako ne treba vaspitati decu. Dakle, ako jedno dete ima majku koja je hladna, majku koja ne ume da se raduje sa detetovim uspesima, sa detetovim malim uspesima i padovima, majku koja ne ume da posveti dovoljno pažnje svom detetu, onako da se nasmeje od srca, sa dušom, ako je majka hladna, dete se raduje, kaže, mama vidi ovo, a mama samo ovako. Važi. I samo tako provede ceo život, hladno. Znate koliko će to dete da... To će biti kao da je neko njegovu dušu tresno o najtvrđi kamen. Tako će ta duša patiti. Dakle, Vladeta Jerotić je rekao da su hladne majke i hladni očevi najveća kazna za jedno dete. Dakle, decu treba hvaliti, decu treba podržavati i dizati samopouzdanje svom detetu. Ja sam svestan da mnogim roditeljima to nije ni malo lako. Ne možeš ti da budeš kao majka raspoložena prema svom detetu ako si ti ujutru ustala besna i bukvalno ti nije do života, pereš sudove nervozno, treskaš sudove maltene, sve radiš nervozno, još trebaš detetu da radiš domaći, a ono nije ti do života, pa šta ćeš ti drugo svom detetu nego da kažeš nisi ni za šta, glup si, ovakav si, onakav si, ne družiš se ni sa kim, a zašto se ne družiš ni sa kim? Pa to je sve do roditelja, mili moji. Dete nosi sve iz kuće. To se zna, to je ono osnovno. Dakle, mislim da decu trebamo nagrađivati. Znači, ako dete već stalno od nas nešto traži, što mu je jako bitno, dete to treba reći, važi sine moj,
dobit ćeš ti tu čokoladu od 300 grama ili 200. Ali prvo uradi to, to i to, sredi sobu, sve da se blista, ili uradi domaći, uradi to, to i to, nauči tu pesmicu, nauči tu lekciju, pa ćeš dobiti. Znači, mislim da to nije loše. Neko misli da jeste, ali ja mislim da nije. Znači, za dete trebamo da učimo tome da ono mora da se potrudi za nešto da bi nešto dobilo. Pa svi mi to radimo kada smo zaposleni. Ne možemo da pobegnemo na Sirius ili na Mars i da kažemo, eto, mi smo vanzemaljci, ne živimo u ovom sistemu, a živimo. Dakle, na primer, neko dete ima, na primer, dva starija brata, koji su od njega starija 7 godina, 8, ovaj drugi, na primer, 10 godina. Uglavnom, takva deca koja su mlađa i koji imaju mnogo stariju braću, ona imaju manjak samopouzdanja, jer roditelji će sve davati starijoj braći, a ovo mlađe mora da ćuti, mora da trpi sve. To su jedni, da kažemo, od najgorih primjera. Mada može i to mlađe dete da izraste u veoma, veoma uspešnog čoveka, ali, znači, kažem, roditelji bi trebalo svoju decu da hvale, čak i kada njihova deca nisu dovoljno dobra. Ali treba, znate li vi koliko znači jedna reč podrške, zagrljaj, reč utehe, svome malom detetu koji ima 6, 7, 8 godina, da ti kažeš dobro, bit ćeš ti bolji, vidjet ćeš, naučit ćeš, da mu kažemo one lepe reči i dete će samo da poraste što se u sebi i bit će još bolji. A ne da mu govoriš ti si glup, ti si glup, ti si najgori, ti ne znaš ništa. Mnoge majke, mislim neke majke, znaju da uzmu, pa da malo otreskaju glavu od svog deteta koji ide u prvi razred, malo da mu otreskaju glavu o pločice. Bam, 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 nauči se više, nek ti uđe u glavu. Da li se to tako radi? Pa ne radi se, naravno. Znači, umjesto da mu dižemo samopouzdanje, mnoga deca su danas rasijane i ne vole da uče. Ali ako mi detetu govorimo, ti si ovakav, ti si bezvredan, ti si ništarija, joj, da samo znate koliko je to pogubno za jedno malo dete, to dete kad poraste sutra neće imati samopouzdanja, neće imati svoj karakter, plašit će se svega i svačega, neće imati svoje ja. Pa zar nam tako, da zar naše dete treba u takvo dete da izraste? Apsolutno ne. I onda kad dođe u srednju školu, šta onda? Kada takvo dete dođe u srednju školu, onda se opet neće ni sa kim družiti, bit će jako nesigurno. Svako dete kada ide u srednju školu ima neke misli sa kojim je zaluđeno. Možda će to da bude raznorazni. Anksioznost, strahovi, depresije. I to dete će biti jedno rasulo u svojoj duši. Pogotovo još kada krene u srednju školu, kada krene taj pubertet, jer, znate, sva deca koja idu u srednju školu, one uvek imaju neku obsesiju. Neko obožava da sluša Metaliku, pa to sluša po ceo dan, cela soba bruji. Pa neko počne još da puši travu. Neko obožava, ne znam, nešto, neki drugi porok. I svako je sa nečim zaluđen. Ali ne treba to je taj beg od stvarnosti. Ako dete preterano beže od stvarnosti, može da zapadne u neku depresiju ili može da izvrši samoubistvo. A da sve to možda koren vuče upravo od malena, od vaspitanja. Isto je mnogo bitan faktor i mnogo je lakši faktor da dete ne bi došlo u neke kobne duševne, u neka kobna duševna stanja. Decu treba učiti religioznosti. Ne moramo mi našem detetu koja ima 3-4 godine da govorimo ko je naš Bog. Znači, dovoljno je da kažemo Isus Hrist ili ne moramo nekad da kažemo ni Isus Hrist. Naprimjer, da kažemo našem detetu koja ima 2-3 godine, dete moje, kada legneš u krevet, pomoli se Gospodu Bogu, prekrsti se i kaži. Znači, Gospode Bože, hvala ti na svemu što si mi dao u životu, čuvaj mene i moje roditelje i daj mi laki miran san. Kada ustane iz kreveta, Gospode Bože, hvala ti na ovom divnom danu, čuvaj moje roditelje, mene i sve ljude koje volim. I da tako učimo da dete od malena izgovara te molitve. Znate koliko to znači? Čini mi se da to veoma znači za detetovu dušu. Da dete, kada posle izraste u tinejdžera, kada krene u drugi, treći razred, ono ima čvrstu veru u Boga i ono će od malena, jako je bitno da dete od malena Boga zavoli svim srcem. Kao što piše u Bibliji, dakle, volite Gospoda Boga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom mišlju svojom. Ali to kad krene od malena da tinja u detetu ta Božja iskra i Božja ljubav, može sutra dete da postane monah, može sutra dete da postane teolog, ali ne mora da postane to, ne mora. Ali neka bar veruje u Boga, neka ima neko božansko opredeljenje u sebi. Ali ne treba detetu ništa nametati. Ne treba detetu ništa nametati, ali je to jako lepa stvar koja čak i psihički i možda na nas pozitivno utječe, pa čak i da mi ne verujemo u Boga. Mada mislim, to se kaže placebo efekat, ali
Zna se šta je prava vera i šta je Sveti Duh koji sve čuje, sve vidi, sve zna. Imamo svece, to su savršene duše i trebamo da se molimo i svecima jer oni sve čuju. Oni su tu sa nama. Mi njih ne vidimo, oni nas vide. Ali dobro, to je sada druga tema. Šta sam još hteo da kažem? Da, htela sam da kažem još ovo, da postoje ona deca koja, na primjer, kao mali ostanu bez majke, ili ostanu i bez oca i bez majke, pa im život bude jako težak, ali tu se pojavi ta milost Božija. Pa se ta deca izvuku i sutra postanu, završe neku veliku školu, postanu pisci, naučnici, izvuku se iz svog tog blata, iz svog tog čemera i jada i postanu jako uspešni ljudi. Ima dosta takve dece. Ne moraju da budu oni uspešni, da imaju ne znam koliko para. Ali imaju tu psihičku stabilnost i sve ono što im roditelji nisu dali, oni nekako, ja to kažem, uz milost Božiju, postanu ono što treba da postanu. Postanu mnogo bolje i kvalitetnije i osobe i ličnosti nego što su to ona deca kojima su roditelji davali sve. Samo hoću još da kažem ovo. Roditelji treba da osluškuju svoje dete i nikada ne trebaju da budu tako tvrdoglavi da oni ispunjavaju svoje životne želje preko svog deteta. To je jedno psihičko maltretiranje i to je po meni isto tako veliki greh. Znači, ti želiš da tvoje dete trenira fudbal, da bude košarkaš i ti ćeš ga terati na to, taman dete da kuka i da plače i da kaže neću, ti ćeš ga terati. Dete treba da se bavi sa onim što ono voli, ono što mu je u duši, gde mu leži strast, gde mu leži ogromna volja. Sa tim dete treba da se bavi. Da li je to medicinar, da li je to zubar, da li je to književnost, da li je to fudbal, šta god, da li je to umetnost, šta god dete vuče, tamo gde mu leži strast i velika volja, roditelj kada to prepozna, tu idemo tim pravcem i to je to. Ne želimo da nam dete izraste u nesrećne ljude koji se bave onim čime ne vole. Roditelji naravno misle da to rade za detetovo dobro, eto. Jednostavno, želim da moje dete sutra dobro živi, a da li će to dete sutra da bude psihički zadovoljno i srećno u sebi, u svojoj duši, da trebamo to da pravimo od svog deteta? Naravno da ne. Dakle, hoću da kažem da ne trebamo da pravimo od svog deteta nesigurnu osobu, znači da to dete nema oslonca u životu, da nema kome da se požali. Mi trebamo da na jedan pametan način uspemo to da postignemo da naše dete ima poverenja u nas i da nam sve kaže. Deca najviše kriju od svojih roditelja onda kada su u srednjoj školi. Naprimjer, ako dete nešto muči ili ima neke psihičke probleme, ona će to da krije od roditelja. I mi ne možemo da znamo šta se dešava u glavi našeg deteta. I tako se dese neke tragične stvari. Zato trebamo da se trudimo da steknemo poverenje svog deteta i da nam dete bude kao najbolji prijatelj u našem životu, da kažemo svome detetu, sine ili ćerko, slobodno, sve što te muči, nama kaži. Mi smo tvoji roditelji i mi ćemo te razumeti šta god da nam kažeš i rešit ćemo tvoj problem. Ako te nešto muči, ako imaš neki problem, nama kaži, mi smo tu da te spasimo. Kako će to dete shvatiti? To je pitanje, ali treba to detetu češće naglašavati. Dakle, da ponovim još jednom, ono što je jako, jako bitno, dete bi trebalo da izraste u osobu koja ima, da kažem, normalno samopouzdanje ili veliko samopouzdanje. Znači, dete treba podržavati, dete treba hvaliti i detetu treba dizati samopouzdanje. Da bi dete sutra izraslo u sigurnu i samouverenu osobu. Da bi se lakše borilo sa životnim nedaćama i životnim problemima. Da ima sigurnost neku u sebi. To je najbitnije. Ali ne treba po svaku cenu svoje dete hvaliti i podržavati u svemu, jer onda dete sutra može da izrasti u osobu koja uopšte nije vredna i koja nema nikakvo znanje, ali je puna samopouzdanja. Ne treba ni to, jer ima mnogo budala koji imaju ogromno samopouzdanje i gazili bi preko mrtvih. A nemaju pojma ni o čemu. Ne valja ni to. Znači, ali ne smemo dozvoliti da naše dete izraste u jednu nesigurnu, tužnu, uplašenu osobu bez samopouzdanja. To je nešto najgore što roditelji mogu da urade svome detetu, da ne prate detetove želje, detetovu strast, detetova htenja. I ako je majka hladna, to je isto tragično za dete. Dakle, mili moji, nadam se da vam se svidao ovaj moj, da kažem, kratki video o tome kako treba vaspitati decu.
Nadam se da sam vam proširio vidike koliko toliko i da ćete, da kažem, gledajući ovaj video, saznati neke stvari, jer to su Denijeva razmišljanja, ovo su moja razmišljanja i nadam se da vam se svidelo. Pozdrav!